Ćao ljudi, dobrodošli u novi video, tu smo na stazi, novoj stazi. Kao što ste vidjeli u naslovu videa, ovo već stvarno postaje opasno. Šalim se, nije opasno, nego... ne znam. Ovaj skok uopšte nije veliki. Ali nekako se desilo da je Veljko zabio prednji točak i slomio ruku. Duci je bio svedok toga i Marko koji nije ovde. A Davida ste vidjeli kako je pao. Ćao ljudi, dobrodošli, drugi dan je danas. Juče sam snimao nešto, ali tad je bila, tad sam snimao kao uvod, bila je tad škola, meni pa je bilo kasno i ništa nisam snimao, ali nismo ništa puno uradili. Sad smo se organizovali, David, Jovan i ja. Pravimo na onaj tamo skok. Na taj skok tu ćemo da natrpamo zemlju i da bude mnogo, mnogo veći. Eto, morat ćemo posle i doskog da pravimo ako bude velik, mada ni nećemo morati. Tako da sad ćemo da se bacimo na posao i vidimo se. Ovde smo napravili skok. Evo ga, to je skok. Sad ćemo praviti doskok. Imaćemo zalet. Jer kad skočimo, uvek odemo prebrzo, tako da ćemo doskok još malo možda odaljiti, mada bit će to dobro. Ok, treba će doskok da se odalji jer će biti malo. Sad kad pogledamo odnosno koliki je skok, ovo će biti otprilike taman. Ok, ovaj skok je završen i doskok je završen. Mnogo je veći nego onaj stari tamo. Iza Davida, ovo je mnogo veći, jedan što se vide gume, to mi je malo glupo, ali nema veze, imam još dva posla, tako da moramo da snimamo skok, sad idemo da skačemo. To je to, ispraznila se kamera, zašto snimali smo dosta, ali skok i doskok su završeni konačno, tako da to je kraj videa, ono, za prošli video sam samo ugasio, tako da malo mi je glupo to, nikad nisam snimao kraj, tako da je prvi put čudno, ali nema veze, ćao!